Idemo do javnog akvarijuma i tropikarijuma. Naš Milan proverava da li su se stanovnici ovog kutka probudili i kakva se to humanitarna akcija sprema. Milane, još jednom dobro jutro. Milane, nemoj te ribe tako da gledaš kao da ćeš da ih pojedeš. Ne, ovo su zlatne ribice Sarapa. Samo da pogledam, da zamislim želju i za sebe i za vas. Šapnut ćete mi posle koje su želje u pitanju. Jovana, trenutno samo zlatne ribice, budne, vredne, od, pa ne možemo kažemo rane zore, ali ranog jutra. U svakom slučaju, nisam želeo da vas stresiram i da pokažem i zmije. Dakle, mnogo je rano da plašimo gledaoce tim prizorom, ali svakako svi koji dođu u akvarijum i tropikarijum svakog dana mogu da se upoznaju sa zanimljivim stanovnicima ovog kutka, kao što ste rekla, Jovana, ali poseban poziv za sve da dođu u subotu i deca i roditelji na Dečji grad fest koji traje, dakle, u subotu od 10 do 16 časova. Sa mnom je moja sagovornica Slađana Pešić iz akvarijuma i tropikarijuma. Dobro jutro, Slađana. Dobro jutro. Šta očekuje klinci i klinceze, ali njihove roditelje, dakle, naročito u subotu na grad fest? U subotu organizujemo Dečji grad festival koji će trajati od 10 do 16 časova i očekuju ih jako zanimljive radionice gde će deca na kreativan način moći da rade razne kreativne radionice. Znači, imaćemo ekološku radionicu, imaćemo naučne radionice, imaćemo naše kreativne radionice koje radi javni akvarijum i tropikarijum inače, tako da pozivamo svu zainteresovanu decu i roditelje da dovedu svoju decu i da se družimo u subotu 19.10. Ali i da upoznaju, na primjer, i te zmije i da shvate da to nije toliko strašno i opasno, ali tako kao što možda izgleda na prvi pogled. Tako je, tako je. Imaćemo i dva vođenja kroz akvarijum. Jedan će biti u pola 11, jedan će biti u pola 4, gde će se deca upoznati sa svim stanovnicima javnog akvarijuma i neka deca čak i prevazići strah od zmija i od nekih životinja koje se ovde nalaze. Takođe, moram da vas pitam i to, posebna akcija u subotu u okviru tog festivala biće u stvari jedna humanitarna akcija namenjena Ogiju. A ko je Ogi? Ogi je naša mala hobotnica koja sebi nema sada trenutno svoj prostor gde može da funkcioniše i eto, humanitarna akcija je da napravimo Ogiju novi dom i veći akvarijum gde će moći da pokazuje svoje atrakcije deci. Dobro, dakle, eto, i da budemo humani i da dođemo, još jedan od razloga zbog čega bi trebalo dođemo u subotu u akvarijum i tropikarijum. I moram da vas pitam za kraj, koji je vaš omiljeni stanovnik akvarijuma i tropikarijuma? Moj omiljeni stanovnik je baš ova srebrna arovana. Ova srebrna? Tako je. A zbog čega baš ona? Pa zato što je ona feng shui riba. Dobro. I jako je zanimljiva i riba mira i blagostanja. Znači, trebalo bi da nabavimo za domaćinstvo da nam donese mir i blagostanje. Tako je, tako je. Ali treba nam i neki poveći akvarijum, jel, da bismo smestili? Kasnije da, kada je mala ne, ali kasnije ona izraste ovako velika i jako je jako zanimljiva. Evo, pogledajte kako ona graciozno pliva ovde. Što veća, to znači veći mir i blagostanje. Veći mir, da. Kako se zove još jednom? Srebrna arovana. Srebrna arovana. Dakle, možemo u stvari za studio kod Jovane i Sarape da obezbedimo da mir i blagostanje donese u studio, što se kaže, to je naša druga kuća. Prema tome, hvala mnogo, Slađana, na ovom razgovoru i još jednom, eto, poziv. Dakle, subota, javni akvarijum i tropikarijum od 10 do 16 časova i radionice, zabava za decu, a zašto da ne i odrasle, i humanitarna akcija za hobotnicu Ogija. Toliko za ovo javljanje. Raonić u ribaru, bio si jutro stić, sad si ribar. Čekamo da nam dohvatiš neku veću, reku veću. Ovu zlatnu ribicu da ispuni želju. Tako je, tako je. Da im ispuni želju. Prelistavanje.